Dobro večer svima. Evo dok čekamo sve goste da se uključe i sve koje smo pozvali da se priključe ovoj emisiji, ja ću za početak da vam pustim jedan zanimljiv film, da vidite kako može da izgleda život sa kompanijom Vision kojoj smo mi distributeri. Ovo je film jedne naše više sponzorke koja je jednostavno htjela da prikaže šta je ona sve doživjela sa našom kompanijom, šta je sve uspjela da uradi u svom životu i šta joj je mrežni marketing kao takav pružio sve. Tako da, eto, on traje par minuta, pa dok se skupe svi pozvani gosti, jednostavno da pogledamo ovaj film.
ja uvek ostanem bez teksta kad pogledam ovaj film, obzirom da ovu osobu poznajemo lično, to je Svetlana Jefimova, osoba od krvi i mesa kao što ste vi, kao što sam ja i koja je uspela, zahvaljujući ovoj kompaniji, našoj kompaniji Vision, da ostvari svoj san i da ga stvarno živi punim plućima, da tako kažemo, da uživa u svom životu i jednostavno da ne brine o svim onim svakodnevnim stvarima i da iskoristi sve one mogućnosti koje im mrežni marketing kao biznis i kompanija Vision kao takva nude svakom od nas. I to je nešto čemu i ja i moja supruga težimo. A sad ću njoj da prepustim reč, da vas ona malo upozna sa tim o kako je to kompaniji reč i ko smo to nas dvoje. Pa ćemo onda dalje da pričamo o vodi kao što smo i najavili za večeras. Evo, ja vas prepuštam svojoj supruzi. Prijatno. Dobroveče s moje strane. Pozdravljam sve naše drage goste i sve naše drage kolege koji su nam se večeras pridružili. Nadam se da ćete večeras uživati u jednoj novoj emisiji, jednom novom saznanju i nekim novim informacijama koje su zaista svima neophodne. Film koji smo sada pogledali je nešto što je nas u potpunosti oduševilo. Saša, mislim da se ne čujemo ili nešto, Suzana mi nešto pokazuje. Trebalo bi da se čujemo. Da li imamo neki problem, Suzana? Možeš da otkucaš ili ćemo da... Je li sve u redu? Sve okej? Ili se ne čujemo baš najbolje? Trebalo bi da se čujemo, nije nutira. Ok. Odlično. Znači vidimo da sad sve funkcioniše kako treba. Kao što možete vidjeti na ovom slajdu, moje ime je Slađana Vulović i suprug i ja se bavimo zdravljem. Mi smo nezavisni konsultanti jedne fantastične kompanije, Vision International People Group. Filmić koji ste pogledali je film koji se odnosi na stvarni život jedne divne osobe koja je postigla mnogo u životu iako ima jako malo godina. Svi možemo sebi vratiti zdravlje na prvo mesto i uživati u životu punim plućima. Želim da svako od vas uživa punim plućima i da sebi šansu da bude na prvom mestu zdrav. Kad smo zdravi imamo sve. A to možemo zahvaljujući našoj kompaniji. Mi smo zaista svašta probali i pokušali na razne načine da vratimo zdravlje u našu kuću. Uspeli smo jedino sa ovom divnom kompanijom. Zašto? Zato što brine baš o čoveku. Daje vam sve one informacije koje su neophodne da vi funkcionišete kako treba, da sagledate zdravlje onako zaista kako je potrebno. Znači nije samo proizvod, nije samo mrežni marketing kao takav, dobijate kompletnu edukaciju. Sve ono što su možda naši roditelji učeni tako kako su učeni nas naučili, da li pogrešno, da li dobro, ali iz svega možemo izvući i dobre i loše stvari. Pa hajde malo da sagledamo šta kompanija Vision nudi danas na tržištu uopšte. Koja je kompanija Vision? Kompanija koja je lider u wellness industriji. Ne wellness kao samo vežbanje i davanje fizičke snage sebi, nego jedan kompletan psihofizičko zdravlje čoveka, znači kompletan život čoveka. Postojimo 17 godina, od toga smo 6 punih godina u Srbiji. Godišnji promet naše kompanije je preko 120 miliona eura, što morate priznati je zaista impozantno. Za ovih 17 godina postojanja imamo preko 140 dolarskih milionera, to su ljudi, obični ljudi kao mi, šireći informaciju, misiju zdravog života, misiju zdravlja, doneli su sebi jako dobre prihode. Zahvaljujući zdravlju dobili su zdrav novac, zdravu zaradu. Ušli smo u Guinnessovu knjigu rekorda, jer svake sekunde 24 osobe na svetu koriste biološko aktivne dodatke kompanije Vision. Imamo preko 130.000 dokumentovanih rezultata, preko 300 miliona korisnika širom sveta. Naučnih radova koliko hoćete, 24.000 sigurno izdatih, i to od strane preko 500 naučnika, akademika, nobelovaca, doktora nauka koji su u stvari učestvovali u stvaranju i kreiranju ovih fantastičnih proizvoda. Fabrike se nalaze na tlu Evrope, u Francuskoj, Severnoj Irskoj i Litvaniji. Posjedujemo sopstvenu istraživačku laboratoriju DEN4 koja se bavi proizvodnjom i ispitivanjem proizvoda koje su potrebni tržištu i to u 4 pravca. Zaštita, čišćenje, jačanje i obnavljanje organizma. I samim tim izbacujemo na tržište i ajde tako ugrubo kažemo 4 grupe proizvoda. Biološko aktivne dodatke i pametnu hranu, to je kozmetika,
čajevi i aksesuari, sve u službi zdravlja. Zajedničkim projektom naše kompanije, Ruske akademije medicinskih nauka i Svetske zdravstvene organizacije učestvujemo u jednom svetskom istraživanju kvaliteta života. I sada, 12. i 13. septembra, moj suprug i ja učestvujemo na konvenciji Svetske zdravstvene organizacije i rođendanu kompanije Vision koja se bavi kvalitetom života. Tako da ćemo tu dobiti još dodatnih informacija koje ćemo sa zadovoljstvom podeliti sa vama. Ovdje vidite gospodina Michael Powera i sajt na koji možete izaći, pogledati sve informacije vezano za saradnju kompanije Vision i međukulturalnog istraživanja kvaliteta života u vezi sa zdravljem i sa ishranom uopšte u bilo kom delu sveta. Shodno tome, naša kompanija izbacuje proizvode, znači tamo šta je gde neophodno, šta gde nedostaje, kao što je selen u našoj zemlji, tako se izbacuje recimo proizvod koji ima dosta selena u sebi. Zašto smo mi različiti od drugih? Mnogo na tržištu imate i suplemenata i biološko aktivnih dodataka ovakve ili onakve vrste. Naša kompanija prati bukvalno sve tendencije u svetu i samim tim izdaje sve sertifikate. Znači mora da bude maksimalan kvalitet, GMP standardi u svim segmentima, što uzgajanja biljaka, što proizvodnje, što distribucije istih, ekološka pakovanja. Bezbednost i kvalitet proizvoda garantuje ISO 22000 koji i dokazuje da ne postoji placebo efekat. Svi čajevi su kompletno organski, oni su fantastični, jer se njima pušta ozbiljna muzika u procesu proizvodnje. Pa vi vidite sada, sami znate da ozbiljna muzika učestvuje u kreiranju pravilnog molekula vode, a znate sami da smo sastavljeni od 60-70% vode. Bilo bi lepo da smo kao bebe pa da imamo nekih 80-90% vode i da možemo da se regenerišemo u potpunosti. Ali i to je moguće. Sopstvenu laboratoriju, ličnu garanciju predsednika kompanije. Predsednik kompanije Dmitrij Arkadjević-Burjak stoji iza svakog proizvoda. Ono što piše na bočici nalazi se i unutra, u svakoj našoj kapsulici. Vision biološko aktivni dodaci deluju na ćelijskom nivou. Znači nije samo popijete vitamin i to je to. Oni bukvalno čiste, hrane, regenerišu i štite ćeliju. 100% su prirodni, sa 75 plantaža se ubiru naše biljke, znači totalno ekološki čistih plantaža, 100% su efikasni, zato posjedujemo što svoje rezultate i što svoje, tako posjedujemo i klinička ispitivanja i rezultate svih drugih ljudi koji su korisnici, a i metodske preporuke Ruske akademije medicinskih nauka. Vrlo su jednostavni za upotrebu s čašom obične vode, popijete ih ujutru, uveče ili već kako vam odgovara i znate da ste svom organizmu dali ono što je neophodno. A jednostavno su neophodni svakom od nas. Prvenstveno našoj deci, pa onda nama, starijim ljudima, znači bukvalno svakome danas na planeti je neophodno. Osnovni moto naše kompanije jeste jednostavno izbor odličnog zdravlja. Pa hajte da i izbor odličnog zdravlja bude i vaš izbor. Imajte svi odlično zdravlje i funkcionisat ćete onako kako je zaista neophodno. Ono što je najbitnije za naš proizvod, za našu kompaniju, jeste sam proces proizvodnje koji je zaštićen još narednih 34-35 godina. Kompanija postoji 17, znači 33 godine, na 50 godina je zaštićen proces proizvodnje. Znači ovakav proizvod na tržište skoro neće izaći. To je kriogeno drobljenje. Biljka se dehidrira, bukvalno dehidrira na minus 196 stepeni, izmiksuje, dehidrira se toliko da se napravi prah koji je veličine 125 mikrona, zato što ta čestica jedino može da prodre u našu ćeliju, da je očisti, nahrani, zaštiti, daju sve što je neophodno da normalno može da funkcioniše. Temperatura od minus 196 stepeni vam je poznata isključivo iz razloga što se na toj temperaturi čuvaju sve organi za transplantaciju, banke sperme, znači sve ono što ponovo treba da oživi u našem organizmu. Zato je gospodin Viktor Tuteljan, koji je i kreator, da tako kažem, ovih proizvoda, znači neko ko je jednostavno učestvovao u stvaranju proizvoda koji će ljudima vratiti zdravlje, koji će pomoći čoveku da shvati da je zdravlje nešto što je na prvom mestu, pa onda sve ostalo. On je akademik Ruske akademije medicinskih nauka i jednostavno je rekao da su proizvodi naše kompanije najviši nivo medicinskih nauka. Isključivo iz razloga što idu 2 koraka ispred medicine, rešavaju problem sa uzrokom problema, ne sa posledicom. Nećete popiti Vision zato što vas boli glava, da bi vas prestala bol, nego ćete rešiti problem koji ne znate dakle zašto vas boli glava, niko se nikada nije zapitao. Mene boli glava, daj da popijem nešto da smirim glavu.
Ne, dajte sebi šansu da vaš organizam živi i funkcioniše onako kako treba. Da nam život bude lep, zaista možemo tako. Nemojmo se baviti lošim stvarima, nemojmo se baviti negativnim mislima. Hajde malo da unesemo osmeh na lice ljudi oko nas. Zaista je mnogo lepo funkcionisati sa divnim ljudima. Mi ćemo imati šansu da sa 15.000 ljudi uživamo u pozitivnoj energiji u sledeće nedelje u Moskvi. Pozivam vas da nam se pridružite. Ne morate sledeće nedelje. Za godinu dana ćete naučiti dovoljno da ćete se s nama družiti sa više od 15.000 ljudi koji će vam preneti pozitivnu energiju, zdravih ljudi, ljudi koji znaju šta hoće u životu. Razmislite malo i sami, dajte sebi šansu da vaš život bude lep kao i naš. A sada vas prepuštam mom suprugu koji će sa vama podeliti neke osnovne informacije koje smo, da kažem, negde usput zaboravili. Možda su nam i govorili, možda i nisu, ali razmislite o ovome što vam bude rekao. Verovatno će i vama vratiti veru i snagu u dalji život i u dalje zdravlje. Hvala lepo. Izvoli, Saša. Dobro večer još jednom. Jesam vam nedostajao? Verovatno se pitate odakle nama neki kredibilitet ili pravo da uopšte delimo sa vama ovakve informacije i da pričamo sa vama na ovu temu. Pa evo ja ću kao i uvek da vam pokažem sertifikat koji smo mi dobili i značku. To je sertifikat koji izdaju Ruska akademija medicinskih nauka i Svetska zdravstvena organizacija zajedno sa kompanijom Vision i jednostavno ona nam daje pravo da se bavimo istraživanjem kvaliteta života ljudi na celoj planeti, znači u svim zemljama koje su članice Svetske zdravstvene organizacije i jednostavno da pratimo način na koji ljudi žive, kako se hrane, kakav im je unos vode, od čega se sastoji njihova dijeta, da li koriste određene suplemente i da im damo savete kako mogu da poboljšaju svoj život na najbolji mogući način u što kraćem vremenskom roku, znači da to što budu uradili za sebe zaista bude što efikasnije. Večeras pričamo o zdravlju kao i svake srede, ali posebna tema večeras je u stvari voda. Zašto voda? Pa ajde da se zapitamo prvo šta to deli našu planetu od svih ostalih za koje znamo, počevši od našeg sunčevog sistema, pa ako pređemo i dalje, znači na bilo gde, ono što izdvaja zemlju kao takvu je postojanje vode. I zahvaljujući toj vodi koja se nalazi na našoj planeti, postoji i život, je tako? Znači voda je život, možemo slobodno da kažemo da je život voda, jer jedno bez drugog ne ide, je tako? Kada je telo zdravo, onda je zdrav i duh. Mada dole piše obrnuto healthy mind, healthy body, znači u zdravom duhu, zdravo telo, međutim ne može to baš tako da funkcioniše. Ukoliko telo nije zdravo, ne može da bude ni zdrav duh. Tako da maltene, ako se malo skoncentrišemo na osobu koju sretnemo i sa kojom pričamo, koju vidimo nekad prvi put u životu ili osmatramo ljude oko sebe, možemo da vidimo po nekom njihovom stanju duha koliko su oni zaista fizički zdravi. I to može da nam pomogne jednostavno da procenimo kroz neki razgovor dalje sa njima ukoliko su tražili savjet od nas, da jednostavno saznamo i bez onog što nam kažu da možemo da vidimo otprilike kako je njihovo zdravstveno stanje i koliki je obim problema koji oni imaju, odnosno kolika je njegova težina. Bolesno telo jednostavno deluje na duh i dovodi do raznih bolesti, na prvom mestu do depresije. Kažu statistike da će do 2020. godine problem broj 1 u svetu biti depresija. Međutim, ljudi koji se bave istraživanjem vode i uticaja vode na zdravlje, kažu da depresija znači da nervni sistem ne može da upravlja organizmom na pravilan način, i to prvenstveno zbog nedostatka vode. Ako nervni sistem nema dovoljno vode tokom životnog veka, jednostavno to ostavlja posledice na sam organizam. Život u organizmu, znači život u nama, je tečenje vode, znači stalna cirkulacija vode. Ukoliko ima dovoljno, sve ostalo može
da tako kažemo, reši. Znači, jednostavno može da se vrši regeneracija tela, može da se izgradi telo kako treba i svi organi i sistemi organa mogu da funkcionišu na pravi način. Naše telo se sastoji malo više od 60% vode, znači pričamo o odrasloj osobi. Naravno, kod novorođene dece taj procenat je od 80 do 90%, kasnije kroz period adolescencije recimo on dolazi oko 70%, ali ja kažemo da osoba koja je navršila 23 godine života u proseku treba da ima 60%, odnosno da se njegovo telo sastoji od 60% vode. Voda isto tako utiče na starenje. Evo da uzmemo, da napravimo paralelu čoveka sa recimo bilo kojom biljkom. Znamo da ako biljka nema dovoljno vode, ako je ne zalivamo, znači možemo da pogledamo znači, sobno cveće. Ukoliko one ne dobijaju dovoljno vode, jednostavno one krenu da se suše. Isto tako i sa čovekom. Ukoliko ne postoji potrebna cirkulacija, dovoljna cirkulacija vode kroz organizam i ako se više vode izbacuje nego što se unosi, jednostavno čovek isto tako njegove ćelije počinju da se suše, on počinje da vene i samim tim nastaje još jedan problem, a to je problem ubrzanog starenja. Voda je neophodna za sve metaboličke procese u organizmu, zato što je voda ta koja nosi sve ono što je dobro i sve ono što je loše. Međutim, treba da znamo da nije svaka voda dobra za naš organizam. Sad ćemo malo da kažemo par reči o tome. Znači, potrebno je koristiti živu vodu, međutim, danas je jako teško naći živu vodu. Ako krenemo da gledamo šta je sve nama civilizacija donela u poslednjih 50 godina, a koliko se čovek nije promenio u poslednjih 10.000 godina. Znači, naš DNK, naš sistem na koji mi funkcionišemo, naši neki prirodni instinkti kao vrste su ostali isti ili su se minimalno promenili u odnosu na naše pretke, na prve ljude, da kažemo, koji su živjeli pre 10.000 godina. A mi samo u 50 poslednjih godina, znači negde od 1970. na ovamo, imamo nagli skok razvoja, da tako kažemo, imamo jedan boom razvoja elektronike, raznih uređaja, ljudi su počeli mnogo manje da se kreću, mnogo su više vezani, mnogo su statičniji, međutim, u isto vreme obradiva zemlja, znači na teritoriji cele zemlje je u prosjeku 70% siromašnije. Znači, mnogo manje unosimo sve ono što nam je potrebno, mnogo više se ponašamo kao oni primarni ljudi od kojih mi vodimo poreklo, a sa kojima imamo mnogo toga sličnog i jako malo se razlikujemo. Količine informacija isto tako do koje dolazi do nas, jednostavno jedan strašan pritisak na naš organizam i psihički i fizički. Zašto sve to pominjem? Pojava civilizacije i rasta u tom smislu dovodi do pojave raznih drugih stvari, kao što su organizovana naselja, pa tako imamo gradove, je tako? Vi u gradu imate velike količine otpadnih voda koje se šalju u reke, je tako? Onda recimo imamo groblja, je tako? Prirodni tok kruženja vode je ugrožen i voda recimo koja dolazi kao živa kroz kišnicu, ona već u atmosferi počinje da skuplja prašinu, počinje da skuplja garež, zagađenje iz vazduha da ga prenosi u vodu. Sad zamislite kuda sva ta voda prođe dok ne dođe do reke, a iz reke mi znači vadimo i prerađujemo i na taj način dolazi u naš vodovod. Znači ona prođe i preko, sad vas možda malo plašim, ali to je zaista istina kad pogledate realno kako sve to teče. Znači kad padne kiša pada, je tako, i po groblju i ta voda prolazi kroz zemlju i na neki način dolazi do reke. Znači ona skuplja i te procese raspada, ne samo ljudske, nego i od raznih životinja, onda da ne pričamo o raznim hemijama koje koristimo u domaćinstvu za čišćenje, koje opet dospevaju u te reke iz kojih mi vučemo remi bunarima i prečišćavamo vodu. Znači ta voda generalno je jako loša, jako zagađena. Ne znam koliko ste svesni da voda kao takva ima mogućnost memorisanja, znači ima mogućnost da prenosi informaciju i ona isto tako kad pređe preko groblja ili preko neke loše stvari, kroz cev koju je držao neki majstor koji je bio nervozan, koliko god to možda glupo zvuči, ali verujte mi, ona upija tu energiju i prenosi je na kraju onom
koje pije, vi na kraju ne znate šta koristite i šta dolazi do vas. Koliko god to možda izgledalo ovako malo čudno, ali jeste zaista tako i to ne pričam ja napamet, to su stvari koje su ljudi dokazali, znači naučnici koji su se bavili istraživanjem svega toga. Jednostavno, naš organizam je vremenom postaje pun te mrtve vode, a on ima mogućnost da od bilo koje tečnosti koju mi unesemo da pravi tu živu vodu. I sad, zašto smo pominjali organizam i 23 godine starosti, znači kada prođe period adolescencije, kada se osoba smatra starom. Posle 23. godine života čovek počinje da osjeća žeđ na jedan drugi način kakav je osjećao kao dete ili kao osoba u razvoju, znači dok je bio u periodu adolescencije, odnosno u pubertetu. I ta žeđ koja se javlja je u stvari granični nivo mrtve vode, odnosno otpadne vode koja se nalazi u našem organizmu. Kada osetimo žeđ, znači da nam je već organizam ugrožen tom mrtvom vodom i da naše ćelije počinju lagano da odumiru. Ono što je potrebno je da unosimo nove količine vode kako bi tu mrtvu vodu izbacili iz sebe i jednostavno vratili sve funkcije organizma i sve funkcije organa na normalu. Međutim, kako vreme prolazi, sve više ćelija u organizmu počinje da umire upravo od te mrtve vode. Šta je ono što je bitno? Znači, na koji način možemo to da preveniramo, da sprečimo? Znači, da pijemo što veću količinu vode i naravno da koristimo proizvode koji mogu da nam pomognu u procesu detoksikacije, da jednostavno što efikasnije očistimo naš organizam. Naravno, kompanija Vision ima nekoliko proizvoda koji mogu da se bave, odnosno koji obavljaju procese detoksikacije i čišćenja, i to na ćelijskom nivou. Takođe, taj međućelijski prostor koji je jako bitan, jer omogućava pravilnu komunikaciju između ćelija. Za muškarca prosečne težine recimo od 75 kg, gornja granica unosa vode je 10 litara za pola sata. To je jako bitna činjenica koju treba da znate, zato što posle toga, znači kada bi uneo više od 10 litara za pola sata, i to opet pričamo o osobi koja je potpuno zdrava, jednostavno dolazi do oticanja moždanog tkiva i može da se izazove smrt. Međutim, to je činjenica koju možete da znate, ali nije toliko bitna, jer retko ko bi se upustio u tako nešto da unese tu količinu vode za tako kratko vreme. Znači, vi u principu, svako od nas može da pije vode onoliko koliko mu je potrebno, odnosno onoliko koliko mu prija. Ono što je potrebno je 1/30 težine organizma. Znači, svako može vrlo lako da izračuna koliko je njemu potrebno vode u toku dana, da bi se svi njegovi biohemijski procesi, svi procesi u njegovom organizmu odvijali na jedan normalan način, da to funkcionisanje organizma i organa ne bude otežano i da jednostavno to kruženje vode kroz organizam bude pravilno i da obezbeđuje sve ono što je organizmu potrebno. Za sve osobe koje imaju neki zdravstveni problem, znači potrebno je da unesu minimum 1 litar vode više od količine koju dobiju ovom formulom. Takođe, na što bi trebali dalje da se zadržimo, odnosno ono na što bi trebali da obratimo pažnju, a to je da je glavni organ koji obavlja funkciju filtriranja vode bubreg. Znači, bubreg otprilike kroz njega proteče oko 200 litara vode, odnosno 200 litara tečnosti u toku 24 sata. 99% te vode koja prođe kroz njega on reapsorbuje i vraća nazad u organizam, a samo 1% izbacuje napolje, odnosno izbacuje iz organizma, i to je u principu jedan koncentrat svih onih loših materija, nus proizvoda, znači bioloških procesa koji se odvijaju u organizmu, i to je u principu mokraća, da se tako izrazimo. Znači, on izbacuje minimum količine vode sa maksimalnom količinom štetnih materija. Mokraća, pravilna mokraća, treba da bude gusta, međutim ako je providna ili nema boju, to znači da bubrezi ne rade pravilno. Ili znači da ste popili više vode nego što vam je potrebno, što znači da ste popili više od 5 do 6 litara.
Takođe, isto tako, promene u mokraći mogu da pokazuju, znači da ste uneli nešto što je štetno za vaš organizam, znači neku hemikaliju ili neki hemijsko jedinjenje koje jednostavno bubrezi ne mogu da prerade i onda dolazi do zastoja u njihovom radu. Štetne materije moraju da izlaze iz organizma u što većoj količini. Naravno, filter, jedan od najvažnijih filtera, jedan od najvažnijih organa koji vrše tu filtraciju i izbacivanje, odnosno selekciju tih štetnih materija je bubreg. Rad bubrega je apsorpcija vode, odnosno kroz reapsorpciju te vode koju bubreg radi, znači onih 99% koju on vraća u organizam, on u stvari vraća i sve korisne materije. Rezultat svega toga je da izlazi vrlo malo vode iz organizma i velike količine štetnih materija, a da se nazad u krv vraćaju one stvari koje su dobre. Međutim, moramo da budemo svesni toga da ljudi, recimo, koji koriste medikamente, njihovi bubrezi rade otežano i na taj način, odnosno tim otežanim radom bubrega, jedna količina štetnih materija iz lekova koje oni koriste jednostavno takođe se vraćaju nazad u krvotok i zajedno sa onim dobrim materijama, hranjivim materijama koji su nam potrebni i jednostavno stvaraju dalje problem u našem organizmu. Na osnovu čega rade bubrezi, odnosno šta je to što je pogonsko gorivo, pokretačko gorivo bubrega? Ono što morate da znate, to je sol. Iz bubrega u mokraću idu soli i one se reapsorbuju nazad. So dozvoljava organizmu da koristi i da usvaja sve ono što mu je potrebno. So je, ako možemo tako da kažemo, valuta ili znači novac kojom organizam kupuje hranjive materije. Znači, so je ta koja pomaže bubrezima i pomaže celom organizmu da se biohemijski procesi u organizmu odvijaju na jedan normalan način i da se oni usvajaju tamo gde su potrebni. Ukoliko nema soli u organizmu, te hranjive materije lutaju i na kraju budu izbačene napolje. Organizam uvek nama kaže koliko nam je potrebno soli, jer je so pokretački element svih metaboličkih procesa. Dok je, recimo, znamo da su šećeri pokretački element za mozak i jednostavno ne treba koristiti ništa drugo da ne bi zbunjivali naš organizam. Rekli smo koja je količina vode potrebna, međutim u današnje vreme kako ljudi žive, znači ubrzanim tempom, potrebno je unositi što više vode da bi se što lakše izbacivale sve te teške materije. Takođe, ono što je bitno da znate, jedna od zanimljivih činjenica, da tako kažemo, je da ako ste pušač, za svaku popušenu cigaretu potrebno vam je da unesete dodatno 1 decilitar vode kako bi organizam mogao da izbaci sve štetne materije koje udahnete, odnosno koje unesete kroz duvanski dim. Što znači da na jednu paklu cigareta dnevno treba dodati bar još minimum 2 litra vode koju je potrebno popiti. Na koji način je najbolje unositi, da kažemo, vodu u organizam? Najbolje je unositi mlaku vodu, znači vodu koja je temperature između 35 i 40 stepeni, iz prostog razloga što ona prija našem organizmu, ona je jako blizu telesne temperature ljudskog čoveka, znači nije potrebno da organizam troši dodatnu energiju kako bi tu vodu doveo na svoju temperaturu i kako bi je lakše usvojio, a recimo hladna voda kad se pije, ona može da izazove kontraefekat, da izazove problem, jer se u tom slučaju javlja grčenje želuca kao prirodna posledica i jednostavno onda voda kreće da stoji u želucu i jednostavno stvara se ta blokada dok se ne reguliše temperatura vode i dok ona ne dođe u tu neku normalu koja je potrebna da bi se ona usvojila. Znači, za uspostavljanje rada bubrega, normalnog rada bubrega kod ljudi koji imaju određeni poremećaj, potrebno je uz ovakav režim unosa vode i soli, potrebno je od 2 do 6 meseci u zavisnosti od stanja, odnosno od težine poremećaja koje određena osoba ima. Malo soli, recimo na jezik, ujutru uz vodu koju konzumirate može da vam zameni jutarnju kafu i mnogo je bolja što se tiče buđenja. Evo, verujte mi, znači
ove neke informacije koje smo mi dobili i koje delimo večera sa vama, dobili smo u subotu i od subote smo probali neke od ovih stvari i verujte mi da ona zaista rade i da daju efekta i to za vrlo kratko vreme možete da osetite promenu. Bitno je da znamo isto tako i kakve su te soli po kvalitetu, odnosno koje su soli najkvalitetnije, a koje su soli obične i kakve su te razmere u kojima soli treba da se unose u organizam, obzirom da smo pominjali da je so jako bitno za nas. Znači, najniži kvalitet, da tako kažemo, to je ono što se prodaje kao morska so, odnosno obična ona kuhinjska so. To ne znači da ta so ne valja, nego je ona jednostavno, da kažemo tako, neka polazna tačka i osnovno merilo. Ono što smo rekli, 2 do 3 grama soli na litar vode, to se odnosi upravo na tu morsku so. Sledeća po kvalitetu je kalijumova so, koja je jako dobra, jer se na taj način dodatno se unosi kalijum u prirodnom obliku, koji je jako bitan za stvaranje pravilnog rada srca, odnosno kalijum i magnezijum međusobnom razmenom u srčanom mišiću daju taj pravilan ritam srcu i daju mu taj impuls na osnovu koga srce pravi svoje otkucaje i znači kalijum je jako bitan za uspostavljanje normalnog ritma, odnosno rada srca, pogotovo kod ljudi koji imaju problema sa aritmijama ili sa preskakanjem ili bilo šta slično. Ono što je zanimljivo je da kalijumovu so treba da unosimo duplo više od klasične morske soli, jer je naravno odnos natrijuma i u njoj duplo manja, jer određeni deo zauzima kalijum. Sledeća po kvalitetu je kamena so, ona koja se vadi iz rudnika. Ona je dosta kvalitetnija od obične morske soli evaporisane, znači koja se pravi isušivanjem morske vode. I ono što treba da znate da je najkvalitetnija so himalajska so, ali je ona jako skupa, tako da u principu ne može, prvo jako teško se nalazi, da je zaista prava himalajska ili crna, koji je drugi naziv, ona je 2 puta bolja za organizam, unosi se u istoj količini, ali ima duplo bolji efekat na naš organizam, jedino što nije tako srazmerna cena, već je ona od 10 do 15 puta skuplja od obične kuhinjske soli. Znači ono što je bitno da znamo na kraju je da unosite što veću količinu vode i da srazmerno u odnosu na to unosite adekvatnu količinu soli. Znači na svaki litar vode koju unesete od 2 do 3 grama soli. Vodite računa o temperaturi vode koju unosite u sebe i ono što je jako bitno, nemojte mešati ostale napitke u toku dana sa unosom vode. Znači sokovi, bilo koja druga tečnost tipa pivo, gazirani napici, pored toga što su štetni, znači oni se ne smatraju vodom. Iz prostog razloga što je organizmu potrebno da obradi te tečnosti kao da su hrana. A opet sa druge strane, recimo gazirana pića ili voćni sokovi koje kupujemo u tetrapacima koji su puni veštačkih zaslađivača, recimo dodatno opterećuju proces varenja, dodatno opterećuju naš organizam sa tim nekim konzervansima i hemijskim sredstvima, stabilizatorima, bojama, šta se već sve ne stavlja u njih. Znači jedino što se računa kao unos vode u organizam, to su voda i biljni čajevi. I to opet ne svi čajevi, zato što određeni čajevi se tretiraju kao lek i kao takve ih organizam i prepoznaje. Naprimer, ako uzmemo zeleni čaj visokog kvaliteta, kada se on skuva prvi put, odnosno kada ga prvi put potopite u vodu, a i to opet jedna zanimljivost, znači on se nikada ne potapa u vodu čija je temperatura veća od 65 stepeni. Za crne čajeve je ta granica od 75 do 80 stepeni Celzijusovih. Znači prvi put kada koristite zeleni čaj, znači možete ga potopiti u vodu, ostaviti ga od 4 do 5 minuta koliko već treba da stoji, možete ga izvaditi i prvi put kada to uradite, taj čaj je lekovit. Znači on ima određena lekovita svojstva. Međutim, ako je taj čaj visoko kvaliteta, znači nije u kesici, ako kupite onaj pravi čaj koji je zaista i skup i od poznatog proizvođača i za koji se zna i poreklo i kvalitet,
Takav čaj možete da koristite od 5 do 8 puta za pripremu napitka i svaki put ćete imati drugačiji kvalitet onog što dobijete i svaki put će taj čaj imati drugi ukus, što je isto jako zanimljivo, a recimo najbolji ukus zeleni čaj ima kada se potopi u vodu 5. put, što je isto zanimljivo, probajte vidjeti. Naravno, i kompanija Vision ima svoje čajeve, nekih 8 različitih vrsta, koji mogu da se koriste na ovaj način do 3 puta. Prvi put oni imaju lekovita svojstva, drugi put znači mogu da se koriste kao zamena za vodu. Jer tako, umočimo ga 4 do 5 puta u našu šolju, isto vodimo računa znači o tome kakva je vrsta čaja i koja je temperatura vode u kojoj spuštamo čaj, jednostavno da bi mogli da izvučemo maksimum iz tih biljaka koji su spakovane u te naše kesice. Možemo da pričamo dalje malo o zanimljivostima nekim vezane za stvari koje ljudi unose u sebe kada su žedni umesto vode. Evo recimo kuriozitet jedan koji smo mi čuli u subotu, koji je vezan za pivo, gde ljudi koriste pivo, znamo koje su nacije i da smo mi jedna među vodećih nacija po glavi stanovnika, po količini popijenog piva. Međutim, ono što je zanimljivo da recimo muška osoba koja pije pivo recimo u proseku pola litra dnevno 5 godina vezano, znači pije svaki dan, ima velikih štetnih efekata na njegovu potenciju. Razlog tome je što u samom pivu postoje određeni enzimi, odnosno supstance koji su jako slični ženskim hormonima. I kada organizam konstantno dobija te supstance, jednostavno on se brani i posle određenog perioda, posle 5 godina otprilike on kaže pa dobro, ako hoćeš da bude žensko, ti budi žensko i jednostavno na taj način strada potencija kod muškarca. Isto tako je, zašto to tako bude? Ne znam da li znate i koliko ste upoznati, ali ljudski organizam ume da reaguje na takav način. Znači, on će da trpi i da javlja problem do određene mere i jednostavno ako vi dovoljno dugo ignorišete problem, vama će organizam jednostavno prestati da šalje signal i umirit će se. Recimo, ako dovoljno dugo trpite određeni bol, posle određenog perioda taj bol može da nestane, ali to ne znači da je nestao uzrok zašto vas je nešto bolelo, već organizam jednostavno vidi da vi ne reagujete, da ne preduzimate ništa po tom pitanju i on jednostavno prestaje da vam šalje signal. Na isti takav način funkcioniše i ovo što smo vam ispričali. Međutim, jedna jako velika zanimljivost je vezana za vodu i za visok pritisak. Visok pritisak u velikom broju slučajeva, u velikom procentu, u stvari je nedostatak vode, jer organizam pokušava da progura to malo guste tečnosti, odnosno krvi, kroz, da kažemo, zagušene mišićne delove vrata, kuda prolaze glavne žile, znači glavne arterije. I jednostavno, usled tog napora koji on stvara i većeg pritiska zbog gustine same krvi i zbog pojačanog rada i pumpanja srca, javlja se visok pritisak i samim tim se javlja i glavobolja. Ono što je bitno je da dovoljnom količinom vode koju unesemo i adekvatnom količinom soli za jako kratko vreme, u roku od recimo sat do sat i po, kada se javi takva glavobolja ili kad skoči pritisak, može da se reguliše na jedan prirodan način takav problem i da pritisak dođe u normalu, da se krv razredi i da jednostavno prestane glavobolja. Ono što je bitno kod ljudi kod kojih se javlja takav problem je da obavezno moraju da rade vežbe vratnog dela, vežbe kičmenog stuba, kako bi ta prokrvljenost u tim delovima bila adekvatna i da jednostavno vežbaju te mišiće. Vežbanjem mišića u stvari mi radimo masažu i vena i arterija, znači celog tog
dela kardiovaskularnog sistema u vratnom delu koji je jako bitan za snabdevanje našeg mozga i naše glave kiseonikom i samim tim i krvlju i hranljivih materija. Znači, svaku vodu koju mi unesemo u organizam, organizam je u stanju da sam prerađuje i da pretvara, znači, živu vodu, bez obzira da li je to voda sa česme, da li je to voda iz flaše ili je voda koja je stajala. Znači, ono što razlikuje sve te vode je samo količina energije i količina napora koju organizam mora da uloži u ceo proces obrade takve vode koju unesemo, da bi od nje stvorio živu i da bi je kao takvu pustio u naš krvotok, u naš sistem i da bi ta voda mogla da odradi ono čemu je namenjena u našem sistemu. Znači, pitanje je samo koliko ćemo lošom vodom opteretiti naš organizam ili ćemo kvalitetnom vodom direktno pomoći našem organizmu da dobije ono što mu treba i da usvoji što brže sa što manje napora. Ono što mogu da vam preporučim na kraju su dve knjige koje možete da pročitate, odnosno 3 knjige. Jedna je Vaše telo traži vodu, iranskog autora, koji ima jako teško ime i ne mogu da ga izgovorim. Druga knjiga, sve ove knjige možete da nađete i kod nas prevedene, preko Google-a slobodno vidjet ćete koji izdavač i gde može da se kupi. Druga knjiga je Lekovi ubijaju, voda leči. I treća knjiga je jednog japanskog autora koja se zove baš Živa voda. Isto tako vodu možete da koristite na razne načine, odnosno vodu možete i da čistite na razne načine kako bi olakšali svom organizmu. Pored raznih filtera koji postoji sistem kako voda može da se preradi zamrzavanjem, postoje razni sistemi i aparature za pravljanje žive vode ili više aparatura koje mogu da sprovedu ceo taj proces. Međutim, za početak vam je sasvim dovoljno da se trudite da nađete što kvalitetniju vodu po mogućstvu izvorsku i po mogućstvu da ne bude pakovana u plastičnu ambalažu, jer prava voda, kvalitetna voda jako brzo reaguje sa plastikom i kreće da apsorbuje određene štetne materije iz plastičnog, da kažemo, pakovanja u kome se nalazi. Samim tim ćemo i mi unositi te štetne materije u naš organizam. A druga stvar je unosite vodu u što većoj količini i vidjet ćete kako vaš organizam deluje, kako vaš organizam kreće da se čisti i jednostavno kako kreće da vam se podiže i tonus i koliko ćete se lakše osjećati i koliko će vaš organizam lakše funkcionisati. I oni ljudi koji imaju problema sa zatvorom primetit će kako će lakše da se prazne i jednostavno neće imati problema ni sa redovnošću odlaska u WC, niti će se mučiti u celom tom procesu, neće imati probleme sa nadimanjem, neće imati probleme sa gasovima. Jednostavno voda kad se unosi na pravi način i u dovoljnoj količini jednostavno može da pomogne u velikoj meri funkcionisanju organizma bez obzira u kakvom se stanju organizam nalazi i bez obzira čak i kod oboljenja, znači u kojoj je fazi sama ta bolest i bez obzira na to koji je organ u pitanju. Eto, otprilike možemo da kažemo da smo samo malo zagrebali za početak celu ovu priču vezanu za vodu. Ima dosta toga još što može da se kaže, ima dosta toga još što ćemo verovatno i pričati u budućnosti. Pa sada slobodno, ako imate neko pitanje, postavite nam, mi smo tu da vam odgovorimo, ja i moja supruga. Samo da proverimo nešto na kratko. Zlata, nas čuješ? Nema veze. Evo, sad ću da te pustim. Super je bilo, dobroveče svima i stvarno je bilo sjajno ponovo čuti, da kažem sad od vas i od tebe,
ovo predavanje, zato što smo to slušali doktora Posipanova. I zahvaljujem se i pozdravljam Ninkov Suzanu na ovako jednoj sjajnoj ideji da uopšte organizuje jedan ovakav portal, da kažem, da možemo da slušamo i da prosto ljudi čuju sve ove stvari, to je sve jako, jako važno. Sad ne znam, da li želite da kažem jedno svoje iskustvo u vezi Vision proizvoda. Evo, ja sam Zlata Maleš, evo kao što vidite, imam 60 godina, ne mogu ni da verujem kad kažem to, i korisnik sam Vision proizvoda 6 godina već. I stvarno, ja sam jedna presrećna žena što sam se srela sa ovim proizvodima kao zdrava osoba, evo pre 6 godina. Ja sam praktično cijelog života tražila nešto što mogu da koristim uz hranu, znajući da mi moramo uz ishranu da koristimo suplemente, ali nikako ja nisam htjela da koristim nikakve vitamine i te minerale, te veštačke neke, znajući vrlo dobro šta znači hemija. Ja čak ni svoje čerki, koja sad ima 22 godine, vidite, moram da se sećam godina, nisam htjela da dam nikad ni onaj čuveni Babybex koji je toliko bio čuven, jel, cijelom mom detinjstvu koje je bilo podavno. Ali u stvari svi ti vitamini koji su preporučivali lekari još tada, znači još pre 50 i 60 godina, je samo znak da toga nema u našoj hrani. Čim je to postojalo? Međutim, hemiju nisam htjela i kažem, verovatno čovjek šta traži, to i nađe. Tako ja dođem do Visiona i beskrajno sam zahvalna ljudima koji su mi rekli za Vision proizvode i verujte, više sam, zahvaljujući svojoj intuiciji, to razumela u prvom momentu. A onda naravno krenula da sve to proučavam, da slušam, da čujem prezentacije i moram da vam kažem da sam vrlo brzo odlučila. Zašto? Zato što su potpuno prirodni. Što sam shvatila da je konačno jedna nauka velika pružila ruku prirodi, a ne prosto je htjela da je imitira ili podredi, da tako kažem. Pružila ruku prirodi i sačuvala je za nas, ljude. I zaista sam beskrajno zahvalna i tim svim naučnicima i ljudima koji omogućavaju da ovakve informacije, ovakvi proizvodi dolaze do nas. Znači, ja sam bila zdrava osoba koja je, eto, bože moj, pozdravljam se smatra da ako 2 put godišnje obolite od neke kijavice, to je super, vi ste zdravi. To smatraju i lekari. Kad roditelji dođu s decom i kažu, ja, pa šta hoćete 2 put godišnje kijavice, ali moje kijavice su trajale po 6 meseci, zato što prosto sam imala problema sa alergijama, sa sinusima, 20 godina nosila kapi za nos u torbi, misleći, ajde, nije to strašno šta sve ljudi imaju. Međutim, to je sve vrlo, vrlo brzo prošlo i moram da primetim, da kažem, da zaista za par meseci ja sam primetila pre svega ovo što si pričao o vodi, o bubrezima, upravo prvu promenu tu. Zato što sam počela da pijem više vode uz proizvode, jer je to ono što je jako, jako važno. I prvu promenu sam upravo u radu bubrega primetila i prosto jedno osjećanje da ja sad negde idem nazad, kao da se nešto okreće nazad. I verujte mi, danas ljudi kad me sretnu, evo skoro sam srela jednu koleginicu koju nisam vidjela 10 godina, koja je otišla iz škole, ja sam naime sad profesor u penziji, i kaže, bože, pa ti si se 10 godina podmladila. Pa rekao, draga, da, sad ćeš vidjeti i zašto. Ali verujte, najsrećnija sam što moja čerka od 16. godine koristi ove proizvode. I ja znam i daj bože da sam ih bila našla i ranije. I verujte da je to zalog njenog zdravlja sada, u budućnosti zdravlja njenog potomstva. I to je ono što je meni najvažnije, što bi svima nama trebalo da bude najvažnije, da svoju decu, da svu omladinu u okruženju, prijatelje svoje dece, komšija i svih prijatelja, da ih vaspitamo koliko je važno da aktivno vode računa o svom zdravlju. Naravno i o dovoljnom unosu vode, da znaju o svemu tome, o ishrani, o fizičkim aktivnostima i naravno o suplementima. Prosto živimo tu gde živimo, odabrali smo da živimo u gradovima gde, a ne na, ne znam, Himalajima ili negde već nekim ekološkim staništima koje prosto nama nisu dostupna. I apsolutno moramo da imamo jedno znanje šta i kako da se sačuvamo, inače stvari odoše, da kažem tako,
nepovratno u lošem smeru. Tako da zaista živeli i Vižonci, živeli i svi ljudi koji žele da prošire, da kažem tako, ovu misiju o zdravlju uopšte, o saznavanju naše odgovornosti za sopstveno zdravlje, a samim tim i odgovornosti za zdravlje celog naroda, prosto to je to. Sad ne mislim samo na naš narod Srbije, mislim zaista na sve ljude na planeti, jer postajemo svi planetarno ugroženi. Zato hvala vama i svima koji ovu misiju pronose. Hvala i tebi, Zlato. A evo ja moram da podelim sa vama jednu anegdotu koja se nama desila u maju, kada je naš najstariji sin završio 8. razred i sada, znate, upis u srednju školu, treba da se obavi lekarski pregled, da dobije potvrdu da može da se upiše, da je zdrav i sve to. I odem ja lepo sa njim kod lekara, opšte prakse, i ona sad uzme njegov karton i otvori i pogleda i kaže, dobro, kaže, a gde se vaše dete leči? Ja rekao, moje dete se ne leči i nema potrebe da se leči. Pa kaže, vidim, kaže, prazan mu je karton. Kaže, šta, vaše dete je zdravo? Pa rekao, da, nema potrebe da ide kod lekara, nikad nije imao potrebe, jednostavno je zdravi. Ma kaže, nemojte mi pričate, kaže, to danas ne postoji. A ja sam, kad smo počeli da koristimo Vision, naravno počnete da istražujete pa saznate neke stvari, pa jednostavno pročitate dosta knjiga vezano za zdravlje, za farmaceutsku, da tako kažemo, celu tu struku i sistem kako funkcioniše. Ne želim sad da koristim neke druge izraze. Ja sam pre 3 godine otišao i potpisao sam da jednostavno na moju odgovornost nijedno naše dete ne sme da bude vakcinisano. I to je isto bio problem i na kraju kad je doktorka gledala sve to, ona je rekla, kaže, on nije vakcinisan, on nije primio ovo, nije primio ono, zašto to nije? Pa ja kažem, pogledajte šta piše tu, onda je videla moju izjavu, pa onda gledala opet, pa kaže, ali on, kaže, nije nikad dolazio kod mene. Rekao, pa gospođo, nije bilo potrebe da dolazi kod vas zato što je dete zdravo. Verujte mi da smo jedva dobili potvrdu za upis u srednju školu, jer je njoj bilo čudno što je dete zdravo, što nikad nije bilo bolesno i što ja sam odreagovao na takav način, znači što nisam dozvolio bilo kakvu vakcinaciju. Inače to kod nas u školi 2 put godišnje ih vakcinišu od nečega, jednostavno ja to nisam hteo da dozvolim, jer znam da nema potrebe i znam da postoji drugi način i znam da sve to priroda može da reguliše. A sad da ne pričamo samo mi, Zlata, tebi hvala na svemu, a sad ćemo da uključimo Suzanu, kao i uvek u našoj emisiji, da nam ona kao neko ko gleda celu ovu priču sa strane, kao neko ko ne koristi proizvode Vision, a čuo je za njih i koji prati neki naš rad već zadnjih skoro 2 meseca, eto koliko se već družimo aktivno, da tako kažemo, da nam Žužana kaže malo kako ona vidi celu ovu našu priču, kompaniju Vision, kako nju doživljava i jednostavno kako je cela ova priča zvuči. Hvala lepo, Saša. Pozdravljam vas sve. Vrlo ste mi postali dragi u toku ovih par meseci. Pozdravljam dragu Zlatu isto i vidim tu još poznate imena koji nas slušaju, prate. Pa da se nadovežem malo na tu priču o detetu, jako je to žalosno čuti da je to čudno da je dete zdravo, jeli? A jako loših stvari sam i ja pročitala i čula o tim vakcinacijama, pitaj Boga šta su nas sve, sa čime su nas vakcinisali. I stvarno je to jednostavno neshvatljivo da je nekome čudno gde se dete leči. Mislim, svako dete mora da se leči. Kad kažeš leči se, onda to znači da ima potrebe da se leči. To je apsurdna priča, mislim, da ne pričamo o tome. Vama stvarno hvala za sve te dragocene informacije koje delite sa nama.
i ja ću uvek rado dolaziti, svaki put ću doći, svaki put ću saslušati i eto, snimaju se emisije i ponovo ih pogledam i pogledamo zajedno sa mojom porodicom, jer i deca pogledaju i sa mužem, pošto moj muž ima nekih zdravstvenih problema koji ćemo uskoro početi sa pravom terapijom da lečimo, ako smem tako da se izrazim, da lečimo. Tako da ja se nadam da ću uskoro moći da vam prenesem neka naša pozitivna iskustva što se tiče Vision proizvoda. Tako da ja očekujem sljedeću emisiju i svi mi očekujemo sljedeću zanimljivu temu. Toliko samo od mene, hvala vam najlepše i prijatno. Hvala i tebi, Žužana, i hvala ti na celoj ovoj ideji, jer si ti pokrenula celu ovu priču i ovu našu emisiju. Znači, na tvoj predlog sve ovo krenulo, mi smo ti neizmerno zahvalni za sve to. Hvala i Čabi na njegovoj podršci i na ovim porukama koje nam šalje. Mi smo negde u početku rekli da postoje nekih 10 važnih faktora koji mogu da odrede pravac našeg zdravlja i koji su jako bitni i o kojima treba da vodimo računa. Suplementacija je jedan od njih, voda je drugi, ishrana je treći i ići ćemo tako jedan po jedan segment i želja nam je da obradimo svih 10 elemenata. Naravno, mi moramo uvek da se zahvalimo kompaniji Vision iz prostog razloga, prvo što je promenila nama život, što je nama vratila zdravlje, što smo zahvaljujući njoj i celoj njenoj filozofiji, da tako kažemo, počeli uopšte da razmišljamo u ovom pravcu, da se interesujemo za zdravlje na ovaj način, gledamo čoveka znači kao jednu kompletnu celinu, jedan holistički pristup, trudimo se da vratimo ljudima tu vezu sa prirodom, jer generalno mi od prirode potičemo i ne vredi koliko god mi pravili te neke tehničke novotarije i koliki je napredak tehnologije i nauke i sve to, ona nas nažalost sve više odvaja od prirode, odvaja nas od naših korena, od našeg porekla, od našeg prirodnog staništa, jednostavno da bi, i zato generalno i stradamo kao ljudi, zato stradamo i kao vrsta i ponašamo se ovako kako se ponašamo i sve smo loši jedni prema drugima, što je isto tako poražavajuće. Kažu određeni naučnici da su ljudi najgori virusi na ovoj planeti, što i jeste tako, znači ponašamo se kao paraziti, jednom velikom broju ljudi je lična korist i lična dobit na prvom mestu, zahvaljujući tome, odnosno zahvaljujući tim njihovim porivima, velike promene se dešavaju na svetu, uništavaju se šume, znači ta borba za profit, bez kajanja, znači bez osvrta na prirodu, bez osvrta na druge, na ugrožavanje postojanja našeg, uništavanje resursa koji su u principu su nam svima Bogom dani i dati na raspolaganje. Jednostavno moramo se vratiti prirodi, jer to je neki put koji smo zaboravili, da kažem tako, kao vrsta smo zastranili i moramo da se vratimo našim korenima ako želimo da ostanemo zdravi u svakom smislu, znači i fizički i psihički, i da se razvijamo kao ljudi i kao osobe na pravi način. A ako mi sve to naučimo, našu decu da rade kako treba, što je rekla i Zlata, ako ih na vreme naučite da razmišljaju o sebi i o drugima, verujte mi, ovaj svet će postati mnogo bolje mesto za život do sada. Naučite svoju decu. Ako smo mi možda malo i zakasnili sa informacijama, ali nikad nije kasno da se nauči, jel da? Zlata jeste, možda profesor u penziji jeste da ima 60 godina, ali i dalje je spremna da uči i ide sa nama u Moskvu da učimo zajedno, jel tako? Tako da nikada nije kasno da naučimo, nikada nije kasno da pomognemo ljudima da saznaju da postoji način da žive van okvira predviđenih od strane nekih. Nećemo ulaziti niko ih ništa. Dajte sebi šansu da sami vodite računa o svom životu, da uzmete svoj život u svoje ruke i da vi vidite s kim hoćete, kako hoćete i koliko hoćete da radite.
verujte mi, ništa nema lepše u životu nego kad sami raspolažete svojim životom, ne da vam drugi raspolažu život. Tako naučite svoju decu i ovaj svet će zaista biti mnogo, mnogo bolje mesto za život, prvenstveno za njih. Mi ćemo uživati koliko možemo. Nas dvoje smo rešili, Bog me, barem do 120. godine, tako da ne znam kako će ova naša deca izaći na kraj s nama, ali šta je, tu je. Do naših 120 će naučiti sve što treba. Želimo vam jednu neprospavanu noć. Razmislite malo o tome da li je dobro dati sebi šansu da uživamo u životu. Zaista. Hvala na druženju, hvala na svemu. Ako nema više pitanja, vidimo se tek za 2 nedelje. Sledeću sredu smo odsutni, idemo u Moskvu da naučimo nešto novo. I podelit ćemo to sa vama sa zadovoljstvom. Hvala još jednom svima. Da, hteo sam samo da kažem, mi nismo tu da se bavimo teorijama zavere i niti da raskrinkavamo takve stvari. Mi smo tu da vam damo prave informacije, da uprkos indicijama da tako nešto postoji, možete da živite normalno, da možete da živite zdravo i da jednostavno postoji šansa za svakog čoveka na ovoj planeti ukoliko on jednostavno krene nekim drugim putem, donese pravu odluku i jednostavno krene da živi jedan drugi život na jedan malo drugačiji način. Kao što reče moja supruga, sledeće srede nismo tu, bit ćemo u Moskvi, da naučimo nešto novo, ali ne samo to, nego i da naučimo druge, pošto ćemo biti prvi ljudi iz Srbije koji će se pojaviti na velikoj sceni i držat ćemo jedan motivacioni govor pred 15.000 ljudi iz 32 zemlje sveta, a onda se vidimo za 2 nedelje, pa ćemo s vama da podelimo malo naše impresije iz Moskve i da vam prenesemo neke nove informacije i vezano za kompaniju i vezano za saradnju našu sa Svetskom zdravstvenom organizacijom i neke tendencije nove u svetu koje će se razvijati u nekom budućem periodu, jer je sve to nešto što nas čeka u Moskvi, a mi smo tu da vam to kasnije prenesemo kad se vratimo. Laku noć svima, hvala što ste odvojili vreme da se družite sa nama i vidimo se za 14 dana.